Dejan Dragojević i Aleksandra Nikolić posvađali su se pre žurke u zadruzi, a kasnije su raspravu nastavili u dvorištu Bele kuće, zbog čega je Dragojević totalno izgubio kontrolu. On je pod dejstvom alkohola prebacio i počeo da lomi sve pred sobom, a obezbeđenje i zadrugari su odmah dotrčali da ga spreče. "Ne mogu više bre, hoću napolje," urlao je Dejan dok je golim rukama razbijao staklo ispred sebe, te na ovaj način zadobio ozbiljne rane. Kada su se strasti stišale, reality par pokušao je da smiri strasti u pušionici. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.